Dobar dan, dobri ljudi. Evo, bukvalno nisam pravio, objavljivao jesam neke stare videe, ali nisam pravio nove videe, ne znam, mjesec dana. Sve u svemu iz dva razloga. Jedan je što ljudi iz YouTube-a poludeli i moj drugi kanal na engleskom je bukvalno za jedan dan nestao. I na tom kanalu nisam ništa objavljivao, pa ne znam, već godinu dana. Mislim, možda i više. I YouTube je odjednom, nemam pojma, neki, šta ja znam, troll ili, nemam pojma ni koje, ni šta se dogodilo. Rekli su mi tamo, prvo, mail njihov je besmislen, zato što prvo su mi poslali mail da su kompletno ukinuli kanal, a onda su mi poslali mail da je, ne znam, taj i taj video problematičan i kao zato su suspendovali kanal na nedelju dana. Znači, bukvalno neko je otišao i bio žbir ili kako se kaže, snitch. I nešto prijavio YouTube-u, meni se ne sviđa neki kontent. YouTube je odmah ono kao, kao sad ćemo vidjeti šta možemo da uradimo, da zabranimo, da ne znam šta uradimo. I ja sam ono kao, eto kao ovde možete napišete žalbu, ja sam napisao žalbu. I oni su kao, da, pročeli smo vašu žalbu, ali zbog repeated incidents of nudity and violence. Kao eto, kao ostaje gde je kanal isključen. Ja ne mogu zamisliti kakav nudity and violence, mislim. Evo, isto kao i ovde, mislim. Neko bio nasilan ili... Ali dobro, to je dobar wake up call, pošto... Interesantno, evo, ako čovjek pogleda, recimo, predsjednik, čovjek koji bi trebao biti možda kao najmoćniji čovjek na svetu, kao predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, teoretski on raspolaže, on je glavni komandir za nuklearno naoružanje i za sve. Taj čovjek ne može da kaže, ne znam, sutra ću da skinem Facebook. Može da skine Vlatka Primorca, može da skine ljude iz života. Ali ne može, znači ne može da skine nekog ko je zaista moćan. Ne može da ukine Amazon, ne može praktično ništa da uradi ljudima koji zaista vladaju svetom. A ljudi koji vladaju svetom, evo, znači, Trump je bio predsednik, mislim, ja ga nisam niti voleo, niti želeo za predsednika, niti glasao za njega. Ali, Trump je bio predsednik i oni su jednostavno jednog dana odlučili, znači njih 3, 4, 5 najviše, znači ljudi koji drže Facebook, ljudi koji drže YouTube, ljudi koji drže Twitter. Znači njih nekoliko je odlučilo. I to su sve zvanično kao public companies, ali u stvari vi možete da kupite akciju u Facebooku, ali ljudi koji su napravili Facebook, znači Mark Zuckerberg i njegova porodica i ko zna ko još, njihove akcije, pošto imaju dve vrste akcija, vrede 100 puta u smislu glasačkom smislu, nego kad se donose odluke, nego akcije ljudi koji su isto tako vlasnici, ali ne imaju nikakve mogućnosti da prave odluke o Facebooku. Znači ono bit će bukvalno kako Mark Zuckerberg kaže i to je to. I
Ja zaista počinjem da gledam neka druga mesta na internetu. Jer mislim da je vreme za izaći sa YouTube-a. Mislim, ne izaći, dok god oni hoće da drže ove moje videe, super. I ja ne želim da imam monetizaciju videa, tako da... Okej, okay, mislim, dok gledate moje videe, nećete imati reklame i takve stvari. Tako da to je okej. Okay. Ja hoću da svako pogleda ovo i postoji neka poruka o tome kako napraviti zdravu hranu ili ne znam šta. Ali, da Mark Zuckerberg i Sergey Brin i ne znam šta, njih petorica odlučuju, Jack Dorsey, Jeff Bezos, da oni odlučuju, njih 4-5, šta ćete vi gledati, šta, čemu vi uopšte možete imati pristup, šta vi možete da kažete, šta ne možete, je zaista bolesan način da se nastavi živjeti. Snimanje. U zadnje vreme dobro promuljam ovaj smoothie da bude onako, eto, valjda više smoothie. I dalje ostalo malo nesmuđenog. Ali evo, sad nisam dodao ovas i stvari od kojih bude malo gušći i napravio sam ga sa manje vode. Da li, dobro se, stvarno se dobro izmedirao, moram reći. Tako da, vracim se na temu, ne znam, cenzure YouTube-a, takvih stvari. Mislim, razlog je lenost zašto mi svi hoćemo da nađemo jednu platformu i onda na njoj se sve može videti. Ali ne treba zavisiti od YouTube-a i algoritama i toga šta vam YouTube dozvoljava da vidite šta vam YouTube ustvari, šta vam YouTube prezentuje. Jer YouTube vam uvijek prezentuje onako nešto što je onako, ne. Nešto što je fino. I što možete da... Što se slaže sa pričom koju imaju YouTube, Twitter, Facebook i ne znam šta. Dobro je rekao Stefan Molyneux. Da biste znali ko vlada nad vama, zapitajte koga ne smete kritikovati. Znači, mene možete kritikovati, možete napišiti bilo šta u komentarima. Ja ne vladam nad vama. Vaši komšije ne vladaju nad vama. Vi možete komšijama da kažete šta hoćete drugima. Ali koja je to osoba, koja je to, ili... Koja je to grupa ljudi, o kojima ako bilo šta kažete, ne ići će cenzura, ne ići će to da ne smete to da kažete, možete otići u zatvor, možete otići u to da izgubite svoju firmu, da izgubite svoj novac, da izgubite svoje... pravo da budete na internetu, da izgubite svoje videe, da vas se odseče, da vas se skine sa bilo kakvih javnih platformi. Ako nađete koga ne smete kritikovati, onda ste našli ko vlada nad vama. U međuvremenu, nemojte se nervirati.
Jedite što više zdrave hrane i... Živite što zdraviji i zdraviji život. I... zla na svijetu će uvijek biti... Community standards je isto što je cenzura. To je samo različite reči za cenzuru. I... Pripremite se bolje nego ja. Pripremite se tako što ćete... Nemojte svo znanje ili sav deo toga šta i radite i gledate i čitate da vam dolazi iz istog izvora. Slušajte ljude koji su pametni i sa kojima se ne slažete. Jer to je jedan način da nešto novo naučite. Dobro, možete i sa onima sa kojima se slažete pa naučite više. Ali... Slušajte izvore informacija koji i nisu... Ako se s nekim ne slažete po jednom pitanju, recimo sa mnom po pitanju veganstva, se slažete po pitanju cenzure, zdravog života, trčanja i ne znam šta, ok, možda ćete vremenom shvatiti da sam u pravu što se tiče veganstva. I ako ne znam, se ne slažete s nečim, pitajte se zašto se ne slažete. Ne može, on misli tako, ja ovako. Ne, pitajte se... Kako sam ja došao do svog mišljenja, jer ja ću vam to reći, a kako ste vi došli do svog? Više racionalnosti, više pameti će vas dovesti do lepšeg života.